Kompanija Jela Jagodina uspešno posluje već više od 30 godina. Ključ našeg uspeha jeste predan rad, kvalitet, funkcionalnost, ali i negovanje pravih porodičnih i tradicionalnih vrednosti. Jedna od naših omiljenih tradicija jeste učešće na Vrnjačkom karnevalu, a nama poseban deo ove manifestacije jeste dečiji maskembal, koji će se večeras održati od 19 časova. Jedva čekamo da vidimo šta su nam roditelji zajedno sa svojim mališanima pripremili, a one najkreativnije ćemo ponovo nagraditi vrednim poklonima. Velika nam je čast da budemo sponzori jednog ovakvog festivala koji pre svega ima jedan internacionalni karakter i posvećen je našim najmlađima, deci. Veoma se radujemo večerašnjim maskama da vidimo šta su nam to naši najmlađi pripremili i nadamo se dobroj zabavi i pre svega radujemo se što će nam deca pokazati svoju kreativnost. Čekamo vas u Vrnjačkoj banji. Ćao! Ove godine na Vrnjačkom karnevalu posvećenost dece je bila odlična. Bilo je puno aktivnosti kao što su crtanje po licu, različiti kvizovi, zanimljiva dešavanja. Dođite nam ponovo na karneval da se družimo. Ćao! Hvala svima koji su posetili naš štand u ovom periodu za vreme Vrnjačkog karnevala koji je trajao 7 dana i naravno ako niste stigli ove godine vidimo se sledeće. Jela Jagodina večeras nagrađuje 3 maske. Prva nagrada na ovom maskebalu dečija soba iz nove kolekcije All Room Concept. Jela Jagodina kreirala je najnoviju kolekciju pod nazivom All Room Concept, koja vam nudi mogućnost da sami budete dizajner sopstvenog nameštaja. Što znači da sami birate komad nameštaja koji želite da dizajnirate, da li je to u pitanju komoda, vitrina, ormar, krevet ili nešto drugo i birate sami krila, fioke i ručice koje želite, od spavaće sobe, dnevne sobe, predsoblja, jednostavno rečeno nameštaj za ceo dom. Zaista su vam mogućnosti neograničene. Možete posetiti naš sajt jela.rs ili neke od naših prodajnih mesta gde možete da dobijete detaljne informacije o našoj najnovijoj kolekciji All Room Concept.
Španija jela na 19. Vrnjačkom karnevalu, 3. put za redom. Mogu da kažem da je posećenost ove godine bila velika, da smo na Vrnjačkom karnevalu postali više od sponzora, da smo postali pravi prijatelji sa organizatorima i nadam se da će tako ostati dugo godina. Tako i mi se nadamo. Sa nama je Mina, PR turističke organizacije u Vrnjačkoj Banji. Ona će nam reći kakva je posećenost na Vrnjačkom karnevalu i kakav je bio naš štand na promenadi. Prosto ne znamo dakle početi, draga Bojana. Karneval je manifestacija koja, kao što si rekla, održava se već 19 godina za redom i u tih 8 karnevalskih dana stane jedno 50 manifestacija, tako da je jako teško to sve ispratiti i nama je mnogo drago da ste vi naši prijatelji pre svega, a onda i jedni od glavnih sponzora Vrnjačkog karnevala, što su naši gosti prepoznali i verujte mi i dan danas dolaze ljudi i pre karnevala i pitaju da li će biti jela kao i prošle godine, tako da smo jako zadovoljni da ste deo ove priče. Verujem da su svi uživali i da su upravo u Vrnjačkoj Banji stvorili nove lepe uspomene. Zato od Vrnjačke Banje pravimo Rio i zavoli gde živiš i živeo Vrnjački karneval. Tako je. Zavoli gde živiš, jela.rs